Imaš šta bakter, jel? Profesorica Horvat je rekla da je jednostavno neke dokumente u jednom određenom trenutku. Ja se nadam da ste zadovoljni ovim što sam rekla. Ako samo ja smijem još dodati kratko. Interpretacija mog pitanja nije ono što sam ja mislila. Ja samo bih kratko dodala. Ne, samo jednu rečenicu, jedan komentar koji imam potrebu da kažem. Naime, ja mislim da autorice trebaju biti ponosne na svoj dugotrajni rad i to je bio cilj moga pitanja, a ne da se neko opravdava što je radio dugo i ustraje.